Ja bih rekao, čekali smo i dočekali. Sa oca je ostanulo sinu, neka bude tako. Dakle, Bojan Mitrović, mladi pirotski arbitar, je konačno jedan od pirotskih sudija koji se probio i ove sezone će suditi prvu ligu. Dakle, Bojan Mitrović i Radnički zajedno ruku pod ruku. Interesantno je reći da je tvoj otac, Bratislav Mitrović, bio na prvoj ligi takođe glavni sudija, a da smo imali Jovana Boževića, Ivana Đunića, koji su bili pomoćne sudije. Da ti čestitam sa zadovoljstvom, ovo je veoma značajno za pirotski futbol. Pa tako je, posle dugo vremena imamo i sudiju na tom rangu, pogotovo sada kad je klub prešao, tako da zajedno napredujemo, tu smo, držimo se zajedno, tako da idemo u nove pobede zajedno. Ti si vredan, dečko, viđao sam te, trenirao si veoma dobro. Šta je sve bilo potrebno da se prođe i da se stigne do prve lige? Pa u ovoj, da kažem, novoj sezoni tu su i neka novi ljudi, neka nova pravila, tako da smo dobili i UEFA-inu organizaciju, sudijsku organizaciju, tako da su ta neka, ti neki zahtevi koje ima Fudbalski savez su u osnovi UEFA-ini zahtevi, tako da imamo neke programe koji su talent mentor programi, gdje imate mentora koji ide sa vama po utakmicama, koji vas, znači, pazi, radi sa vama, da bi unapredio sve to, da bi kasniji rezultat bio to spreman sudija za prvu ligu. Mi smo imali fizičke testove, testove engleskog, testove opšte kulture, znači sve UEFA što zahteva, znači da znate strani jezik i da ste obrazovani, kao i fizički deo. Tako kad se sve ta neka celina stvori, pravi se sudija koja je u osnovi, osnova za posle, za kasnije za UEFA-inu ligu i u evropsku utakmicu. Rekao si mentor, bilo je veoma rigorozno sa Srpske lige, da tako kažem, preskočiti tu barijeru i stići do prve lige. Pa jeste, u tom nekom programu su bili po četvorica, znači sudije iz svakog okruga, četvorica sudije, četvorica mahača. Od tih četvorica, jedan je, eventualno dva su našli mesto na prve lige. Znači, jeste bilo dosta rigorozno, čak, znači, taj jedan je isto bio jedno vreme nepoznanica da li će da pređe, neće, pošto je bila iskraćivanje listi sada, pošto UEFA isto to zahtevala, da su liste manje, tako da u svakom slučaju na kraju se isplatio i rad i trud, znoj, sve, tako da na kraju ipak imamo, eto, i sudiju na tom rangu. Da li još neko iz Srpske lige na listi glavnih sudija? Pa, s obzirom kako su sudije prešle sa Srpske na prvu, otvorio se prostor, tako da imamo još jednog kolegu iz Pirota, znači Stefan Ćirić, koji je sa zone Jug prešao na Srpsku ligu Istok, isto na suđenju, na listi, dok imamo već od prošle sezone imamo jednog mahača, to je Boško Božović, koji je, znači, i ove godine nastavlja na Srpsku ligu. A sa Srpske lige, osim tebe, da li još neko? Prešao na prvu, da. Samo još jedan sudija, to je, znači, Miloš Milanović iz Ćuprije, kolega s kojim smo isto bili u Talent Mentor program. Jer taj Talent Mentor program je jedini način za napredovanje. Dobro, to je sigurno izazov za tebe. Tako je, veliki. Pretpostavljam da ćeš uskoro debitovati. Pa s obzirom da sam nov na listi, ja očekujem da ću prvo kao četvrti sudije negde da osetim atmosferu, da vidim kako sve to funkcioniše na tom rangu, pa ću onda, nadam se, da dobijem šansu i da debitujem i da probamo da, znači, se stabilizujemo, da budemo isto na toj ligi jedan kvalitetan sudija koji će, eto, da i Pirot ceni i vidi da imamo kvalitet za dalje. Ovo je dobro za dalju masovnost, za afirmaciju sudija, da mladi dođu da budu sudije. Pa tako je. U našoj sudijskoj organizaciji. Tako je, ja, evo, mi sutra imamo seminar službenih lica Okružne opštinske lige Pirot. Posle toga će biti organizovana i škola suđenja, tako da se ja nadam da ćemo uspeti da decu prizovemo, privolimo suđenju, jer je stvarno, pored futbala, takođe jedan veoma zanimljiv aspekt svega toga, sporta, takođe finansijski deo isto nije zanemarljiv, tako da pozivam sve zainteresovane, mogu da se jave bilo kom, znači, vremenu do početka te škole, bit će to u Fudbalskom savezu, u školama.